Rasplet situacije oko uslova putovanja naših turista u inostranstvo očekuju i u turističkim agencijama. One koje organizuju samo putovanje u Grčku kažu da im zatvorene granice nisu jedini problem. Nemamo polisu osiguranja od insolventnosti, gde smo zaustavljeni sa te neke zakonske strane da možemo uopšte da organizujemo putovanja. Putnici su zainteresovani, zovu, dolaze, raspituju se. Mi smo naše poslove sa partnerima iz Grčke obavili, znači rešili smo sve, ugovorili smo s njima šta i kako možemo da radimo ovog leta. Mi smo spremni. Uprkos tome što je Grčka trenutno potpuno zatvorena i nije moguće ući u zemlju ni sa PCR testom, hotelijeri i vlasnici turističkih objekata uveliko imaju spremne letnje aranžmane i samo čekaju zeleno svetlo sporazuma o dočeku turista. Sve smo pripremili za početak ovogodišnje letnje sezone u saradnji sa partnerskim agencijama iz Srbije. Pripremamo turističke aranžmane kako za naše srpske prijatelje, tako i za ostale turiste, uz poštovanje mera bezbednosti. Očekujemo dobru odluku sporazuma naših zemalja i nadamo se da će leto 2021. biti uspešnije. Iako je još mnogo nepoznanica o tome ko će i kako moći da pređe granicu, u Juti ističu da će sertifikat o vakcinaciji verovatno biti prednost. Dodaju i da se radi i na postizanju dogovora koji će omogućiti nesmetano letovanje i za one turiste koje se nisu ili iz nekog razloga ne mogu da budu vakcinisani. Ključno nam je da Grčka bude otvorena, dakle da znamo da će granica biti otvorena i da postoje uslovi koje moramo da ispunimo da bi ušli. Da li će to biti vakcina, PCR test, antigenski test, to je u ovom trenutku manje važno. Bitno je da ljudi kod donošenja odluke znaju šta ih čeka unapred i to je ono što može da pomogne agencijama da nastave da rade. Za sada preovlađuje stav da ko je vakcinisan neće mu biti potrebna nikakav test, ističu u Juti, dok će odluku o tome da li će svima po povratku u zemlju biti neophodan PCR test ili odlazak u karantin doneti krizni štab.